Na plaži. Pepa i njena porodica idu na plažu. Pepa i George vole da idu na plažu. Koliko stvari. Moramo da pazimo da nešto ne zaboravimo. Suncobran, torba za plažu, peškiri, kofe, lopatice i tačkasta lopta. Dobro, pre nego što počnete da se igrate, stavit ću vam kremu za sunčanje. Sunce jako greje, pa Pepa i George moraju da stave kremu. Hajde da isprobam ovu tačkastu loptu. Izgleda da je dobra. Kakva dobra tačkasta lopta. George, baci loptu, a ja ću da je uhvatim. George, hvataj! O Bože, George je suviše mali da bi uhvatio loptu. Nema veze, George. Da li ti i Pepa hoćete da se igrate u moru? Hoćemo, tata! Hajde da vam stavim mišiće za plivanje. Tako. George, baš lepo izgledaš sa mišićima za plivanje. Moj red, moj red! Dobro. Sada možemo da se igramo u vodi. Jupi! Da li je voda hladna? Prijetna je i topla. Polako. Ti si započeo, tata prase. Mislim da smo se dovoljno prskali. Tata, ja volim da budem na plaži. Pepa i George vole plažu. Svi vole plažu. Pepa, George, hoćete li da se igrate sa kofama i lopaticama? Hoćemo, mama! Tata, da li možemo da te zakopamo u pesak? Pa... Hajde, tata! O, možete. Jupi! Pepa i George zatrpavaju tatu praseta u pesak. Polako. Eto. Sada ne možeš da pobegneš. Postaje mi toplo na glavi. Mogu li da dobijem šešir? Ako me zamoliš, Molim te, mogu li da dobijem šešir? možeš, tata. Lepo. Možda ću sad malo da odspavam. George, hajde da pravimo peščani dvorac. Pepa i George prave peščane dvorce. George, prvo stavimo pesak u kofe, ovako. Sada okrenemo kofe, lupnemo ih, a onda podignemo. Gotov dvorac! Peščani dvorac. Peščani dvorac! Još jedan peščani dvorac. Pepa, George, vreme je da idemo kući. Nemojte nešto da ostavite. Hajde da proverimo da li smo sve poneli. Peškiri, torba za plažu, suncobran i tačkasta lopta. Sve je tu. Imam osjećaj da smo nešto zaboravili. Naravno, zaboravili smo šešir. Tata! Zaboravili smo tatu! Da, zaboravili smo tatu praseta. Šta? Tata! Za malo da te ostavimo. Ali George te se setio. Drago mi je da me se George setio.